Pozdrav ljudi, nastavljamo da biramo najbolje u 2020. Na red dolaze najbolji fudbaleri Super Lige Srbije. Vi ste na potezu. I pozdrav ljudi, moje ime je Marko, kanal Fudbal Star, dobro poznat, srpski fudbal, šta drugo. Bliži se kraj godine, red je da izaberemo najbolje, malo da se zabavimo, pa eto i ovog puta, kao i u prošlom videu, vi dajete predloge. Znači, ovo nije neka, da kažemo, stručna analiza, nego bukvalno kako vi kao gledaoci gledate na trenere, igrače, sportiste, pa vi dajete predloge, na kraju krajeva i vi birate koji su to najbolji. Superliga Srbije, ako ćemo da uzmemo takmičenje, znači gledamo od januara 2020. do decembra, odnosno do sada 2020. godine. Probajte da budete što objektivniji. Znam da će retko koji partizanovac da glasa za Borjana ili neki zvezdaš za Asana, ali eto kažem, bar malo pokušajte koliko toliko da budete objektivni. I ono što je bitno, uzmite u obzir 2020. godinu. Ja ću sada pričati pomalo o svakome, neću trošiti puno reči, neću da ja budem taj koji će da sugeriše za koga vi da glasate, pa kažem, eto, tek toliko malo da dam čisto neku uvertiru i neki opis za kandidata koje ste, kažem, ponavljam, vi dali predlog. Idemo polako, ovo je moj sajt footballstar.rs, ovde možete sve to pogledati, naravno ovde je forum koji je od skora krenuo, radi sjajno, preko 1000 klikova dnevno, zaista oko nekih 300-400 ljudi ga poseti dnevno, što je meni zaista fantastično za početak. Ovde u sekciji biramo najbolje, vi ste davali predloge, tako da to možete pogledati, nema laži, nema prevare. Bilo je nekih igrača koje ste isto sugerisali, ali jednostavno nije moglo da stavimo 4 igrača Partizana, 4 igrača Zvezde, to bi bilo skroz bez veze, pa sam se ja odlučio za sledeće momke. Idemo, vraćamo se ovde, vi ćete da ih gledate na ekranu. Prvi predlog, Milan Borjan, po meni trenutno ubedljivo najbolji golman naše lige, zaista Borjan je Zvezdu i u ligi i u Evropi mnogo puta spašavao, zaista jedan od izuzetno stabilnih golmana koji jako, jako retko greši, a zna da odbrani ono što je jako teško odbraniti. U ligi redovan, standardan, nemam šta puno da dodam, dosta vas je pisalo da je on verovatno trenutno najbolji igrač Crvene Zvezde, tako da eto, prvi predlog Borjan. Drugi predlog, takođe igrač u kojem nemam šta puno da pričam, Asano, od kako je stigao u Partizan, ide bukvalno sve bolje i bolje, njegova forma napreduje sve više i više, ako se ne varam, 8 ili 9 golova u ovoj sezoni u Superligi Srbije, po meni ubedljivo, nije ajde baš ubedljivo, ali svakako najbolji igrač Partizana, odlična forma, čak igra i na poziciji napadača, što ajde njemu nije strano, ali eto ove sezone zbog problema sa povredama i nedostatka špiceva dobijaju to na toj poziciji priliku, ali čak i kad igra po boku, izuzetno ubojit, brz, sjajan, tako da jedan igrač u kojem, kažem, ne treba puno trošiti reči. Ajmo dalje, bežimo malo iz Zvezde Partizana, Petar Bojić, Vojvodina, bilo je nekoliko predloga za igrača Vojvodine, 3 ili 4 predloga tačno, ja sam se odlučio za Bojića, pre svega zbog neke njegove statistike, vidimo da je on na 15 mečeva, 13 puta kao starter, postigao 7 golova. Koliko se uzme obzir da on nije taj, da kažemo, klasičan napadač, da više deluje iz drugog plana, ovo je zaista sjajna brojka i eto u timu Lalatovića beleži zaista dobre partije, standardan je već dosta dugo i mislim da je zaista realna pretnja igračima Zvezde i Partizana koja će realno imati najviše šanse da osvoje ovo priznanje. Tako da Petar Bojić je još jedan od igrača koji bi možda mogao doći i do titule najboljeg igrača Superliga Srbije. Idemo dalje, tu je Milan Makarić, još jedan sjajan igrač, da kažemo sjajnih predispozicija i dobre statistike, 19 utakmica, 11 golova, zaista ovo je neverovatno, Radnik Surdulica, njegov klub, ako iz takvog kluba postignete 11 golova, to mnogo više znači nego kada uspete u Partizanu ili Crvenoj Zvezdi da postignete 11 komada, tako da eto, on je trenutno prvi strelac naše lige i iz toga mislim da zaslužuje mnogo više pažnje. Gotovo sam siguran da neće osvojiti titulu najboljeg igrača naše lige, međutim, trebao bi zaista dobiti veliki broj glasova, jer ovo je njegova sezona i vidjet ćemo, već postoje neke priče da bi mogao da pojača redove jednog od večitih. Koliko je to realno, neću da ulazim, jer ovog puta se fokusiramo na same
i igrače. To je što se tiče Makarić. Idemo sada na Lazara Tufekdžića. Dosta mi je teško da izgovorim njegovo komplikovano prezime. Spartak i Subotice, klub koji jako dobro radi sa mladim igračima, koji ne samo sa mladim, nego i sa starijim, koji jako dobro uspeva da ih konvertuje u dobre igrače. 23 godine, 19 utakmica, 9 golova. Svakako jako dobar uspeh i jedan od glavnih igrača Subotičana u ovoj sezoni. Svakako zavređuje da se nađe na ovoj listi od 7 igrača koji su kandidati za najboljeg igrača Super Lige Srbije. Kažem, pokušajte da budete objektivni, uzmite u obzir da ovi momci koje sada spominjem, ova trojica, ne igraju u Zvezdi Partizanu i nije tako lako postizati golove kao što to možda lako u Večitima, tako da uzmite u obzir Lazara, može biti dobro, dobro rešenje. Za kraj, opet idemo do Zvezde i Partizana, Aleksandar Kati, The Magico, kako ga zovete, sve o svemu mislim da je dobio najviše predloga i mislim da zaista ima šanse da bude najbolji igrač, međutim, iz mog ugla on ne bi trebao možda ni da se nađe na ovoj listi, jer pre svega on je tu svega pola godine. Istina, on je za tih pola godine napravio mnogo, ali pre svega mnogo u Evropi. Jeste zaista najkvalitetniji igrač, Magico nije džabe dobio izraz, jako je dobar na lopti, brz, okretan, ima šut, ima pregled igre, može da igra na više pozicija i zaista trenutno možda je najbolja forma i zaista najbolji igrač naše lige, ali kažem, uzmite u obzir samo pola godine. Ovi svi ostali momci su tu duže, imaju celu kalendarsku godinu i mislim da bi trebali dobiti više šanse. I za kraj, najiskusniji na ovoj listi, Bibras Natho, momak koji zaista ima neverovatan kvalitet, odličan zadnji vezni, neverovatno pregleda igre, sjajne selekcije poteza, sjajne kreativnosti, čovjek koji kada je u dobroj formi može da diktira tempo, može da organizuje napad, samim tim i da kvari igru protivnika i da vrši pritisak na tu neku zadnju liniju. Zaista širok pojas terena može da pokrije ovaj momak, nekoliko zaista sjajnih pozicija. Istina, nije dobro počeo ovu sezonu, sada sve bolji i bolji, ali ako se uzmemo u obzir prošlu sezonu i ovu sezonu, svakako jedan od glavnih kandidata da bude proglašen za najboljeg igrača Super Lige Srbije. Videli ste kojih je to 7, ajde sada da vidimo kako možete da glasate. Sve o svemu, vi imate u opisu link, međutim, vi koji volite da posećujete moj sajt, recimo i da odete na forum ili gde god da se nađete, imate sa strane, evo, možete da vidite glasanje, kliknete tu, odvešće vas na formu. Ovo je forma, čisto da znate, ispod se nalazi i ko je za tebe najbolji trener Srbije, još uvijek traje glasanje, bukvalno mislim da će do petka ili do subote trajati glasanje, nemojte me držati za reč, u jednom momentu ću napraviti presek i to će biti to, tako da što brže dođite i glasajte. Evo ovdje su poređeni ti igrači, ja razmišljam za koga da glasam, zaista ovdje ima dosta zanimljivih predloga i ja ću eto dati pre svega najboljem strelcu naše lige svoj glas. Imate ovdje jednu malu receptu, vidite šta vam piše, music note, kliknete na to i kliknete potvrdi. Jednostavno ovdje moramo da imamo receptu kako bi bilo regularno. Evo vidimo, neko je već glasao, tako da nisam prvi, evo imamo Zaborjena, pretpostavljam da je jedan zvezdaš glasao pre mene, tako da eto, to je način kako možete da glasate, sve je na vama. Za kraj godine, verovatno 30. 31. bi trebalo se snimi emisija gdje će biti predstavljanje najboljih pojedinaca koje vi birate i u toj emisiji će biti neka rekapitulacija ove godine, odnosno da probamo u nekoliko tačaka da izdvojimo šta je to bilo najzanimljivije što se tiče srpskog fudbala. Tako da ljudi, obavezno glasajte, imate komentare, imate forum, mislim da zaokružujemo jednu sjajnu priču fudbala u Srbiji gde svako može da da svoje mišljenje, kažem u komentaru, ima tu prepiske, ima tu rasprave, međutim, evo možemo pogledati na forumu neke teme zaista gore, neko započne temu o Partizanu, sviđa mi se što nema puno hejta, što kada krene tema o Partizanu, dosta partizanovaca se tu nađe i onda izrazi svako svoje mišljenje, verujte, meni pomažete neke stvari koje nisam znao, sada sam naučio na forumu, tako da svaka čast, obavezno pohitajte tamo i
ostavite neki svoj komentar. Ljudi, šta da vam kažem, ukoliko imate još neke predloge, recite, uskoro slede još dva videa, birat ćemo najboljeg sportistu Srbije i birat ćemo najboljeg fudbalera Srbije. Znači, ovo je bilo glasanje za najboljeg fudbalera Super Lige Srbije, a bit će još jedno glasanje gde ćemo birati najboljeg fudbalera naše zemlje. Tako da, eto ljudi, to bi bilo to. Pišite šta mislite, hvala vam puno na gledanju, vidimo se uskoro i pozdrav!